statement. Ma ništa, evo gledao neke klipove ova čuda. Kako su ti se zdobali ti klipovi? Dobro, nego čuti, zaboravi tetku da pozdravim sunce, ti jebem. Pa si zbog toga došao sada? Pa jesam, došao sam, pošto ja tetku najviše volim, pa zbunio sam se malo, razumiješ? Ja tako razmišljam samo o krumi, pa sam se tako zbunio. I sestru se zaboravio pozdravim, jedino to, a još se nešto ja te pitam. Što ćemo za ono, recimo? Ne znam na što tačno misliš, Janjuš. Ako misliš na tajni zadatak, šta si imao na umu? Pa na tajni zadatak sam mislio. Šta te muči, Janjuš? Pa muči me Đeh Kralju da stavi 3 sata unaprijed. Nisu ovo debili ovde baš sve ljudi, razumiješ? Gdje da stavim 3 sata da se smrači u 12 uveče? U redu, Janjuš. Pomoći ću ti. Ajde. Pomeri satove za 1 sat. Pa dobro, tako može. Može, to već neće biti provaljeno, razumiješ? Stavio mi 3 sata, ja mislim, ti stvarno nisi normalan, bez zebancije sam. Hvala lepo, Janjuš. 3 sata da pomerim, pa, ajde, dobro, 1 sat, može. Dogovor je pao.